zamisli, molim te. On hoće da bude ministar i da ostane čist. Nije nego još nešto. Ja mu lepo kažem. Vi ne možete, pa ne može da mi date obećani miraz. Eto vam sad lepa prilika. Izradite mi jedan zajam na privredne ciljeve iz klasne lutrije. I što on kaže? Pa kaže, neće da se prlja. Hoće da ostane pošten čovjek. E, moj čedo, ne proste ti ništa drugo nego opet s majkom da pričaš. Da, kad bi s njom moglo čestito se razgovara. Opa! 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 Metni to ovde. Tako, sad možeš ići. Jeli, gde si boga ti nosila tu haljinu? Fotografisala sam se. 12 kabinet i jedna velika za izlog. Bila sam i kod zubnog lekara, jel me tražio ko? Donete su vizit karte. Pobogu, majka, šta će ti 600? Kako šta će mi je tolika familija dok podelim svima za uspomenu? E, potrošit će se to za 3 godine. Nego li primećujete što god na meni? Ništa. Ništa. A kad se nasmejem? Zlatan zub. Zlatan zub. Pobogu, majka, pa tebi je taj zub bio potpuno zdrav. Pa bio zdrav, da bome. Što si navukla zlato na njega? E, kad Roksa protivnica može da ima zlatan zub, što ja ne mogu da imam zlatan zub. Pa da bome, otkud to ima smisla? Ministar kada nema zlatan zub? Pa jeste, kad tako neko od meni dođe u posetu, ja su u razgovoru na smemene čisto sramota. Sasvim. Nego ne znam, da li bi mi lepo stajalo da iz desne strane stavim jedan? Pa ja mislim bi to bilo dobro zbog simetrije. Niko me nije tražio na telefonu? Jeste neki doktor Ninković. I šta je rekao? Da će doći. E, baš dobro. A ko je taj? Sekretar ministarstva spoljnih poslova. Daro, dete, odi u tvoju sobu, imam reč dve da porazgovorim sa tvojim mužem. Vrlo dobro, vrlo dobro. Imam ja sa vama da porazgovaram reč dve. Vidite, majka, ja sam se rešio da jednom te stvari iznesem na čistinu. Čekaj da prvo tebi kažem što sam se ja rešila. Ja sam se, vidiš, rešila, dragi moj zete, da uzmem svoju ćerku natrag. Kako da je uzmete natrag? Tako lepo, da se ti lepo i ljudski zvučaš iz ove kuće i da ostaviš ženu. Kako, molim vas? Ajde, da što se iščuđavaš, da napusti ženu, da napusti tebe. A zašto to moliću? Pa tako, nije ona više za tebe. Ona je sad nešto sasvim drugo nego što je bila kad si je ti uzeo za ženu. Zumeš? Molim vas. Recite mi to. Još jedan put. Pa te, brate, šta se tu buniš? Evo, ja sam razmislila, šta si ti? Ko si ti? Jedna obična vucibatina. Gospođo ministarka! Hajde, da ja tebi više ovo familijarno i prijateljski kažem da si jedna vucibatina, razumeš? Ni ti imaš škole, ni ti govoriš jezike, 3 puta si otpuštan iz službe, zar nije? Pa čekajte, molim vas. Zato sam ja mislila da mi tebe najurimo. Pa tako? Pa tako? A to ste, znači, vi smislili? Pa ja, nego ko? Tebe da najurimo, a Daru da udamo kao što je prilič. Pa to je sjajan plan, sjajan plan. Istina, račun je napravljen bez krčmara, ali je sjajan plan. A šta biste vi, gospođo ministarka, rekli kad bi ja sada vama rekao da ja ne pristajem na to? Pa sad, ti ako si pametan i ako zrelo razmisliš, vidjet ćeš da je ovako bolje za tebe. Uostalo, mogao bi da dobiješ i klasu ako se lepo i familijarno sporazumemo. Ja ne prodajem ženu za jednu klasu. Pa dobro, de, ako ti je baš zapelo, neka ti budu 2 klase. Halo, centrala? Molim 5872. Je li to fotograf Pešić? A vi ste? Ovdje gospa Živka ministarka. Jete, nisam vas pitala, kad će mi biti gotove slike? A tako, ne može ranije. Daro! Samo znate šta, ja bi vas molila da ispadnu tako lepo, molim vas. Znate, stalo mi je do toga ako traži koji ilustrovani časopis moju fotografiju. Pa jeste, znate kako je to s inostranstvo. Jeste, baš vam hvala. Hvala, doviđenja. Slušajte, jel vi ozbiljno mislite sve ovo što govorite? Ama ozbiljno, nego kako nego ozbiljno. Ovaj lekar koji mi je namještao ovaj zub se primio za provodađu i već je razgovarao sa čovekom. Ma kako razgovarao s čovekom pored mene živog? Ama, razumi, neću ja za tvoju ljubav da izgubim ovako lepu priliku. A tako? A ko je taj naš budući zet? Počasni konzulnik. Kako? Čekaj, molim te. Počasni konzul Nikarague. Pa to je stvarno sjajno. A šta je inače taj Nikaragua? Ko je Nikaragua? Pa taj naš budući počasni zet. Kako šta je?
Pa konsul! Ama počasni konsul, mora da ima neko zanimanje. Pa inače je kožarski trgovac. Uf, ala tu nešto smrdi. Oh, jok, nego kao ti niti smrdiš, niti mirišeš. Šoking! Šta je za Boga? Nemoguće, nemoguće, gospođo, raditi sa ovim čovekom. To je jedno nevaspitano i bezobrazno derište, tako da ja više to ne mogu da podnesem. Ali šta je za Boga? Izvolite, pitajte ga. Meni je grozno i da pomislim šta je ovaj čovek kadar da kaže. Govori šta si kazao. A ništa. No, to već prelazi sve granice. Ne bih nikad inače, ali moram reći, zamislite, opsovo mi mater. Nesrećni sine, učitelji si engleskog jezika da psuješ mater. Pa nisam. Kako nisi? Ubio te Bog da te ne ubije, jesi! I zašto da je psuješ mater? Ona tebe uči vaspitavati da je psuješ mater. Ajde, reci mi zašto, bre! Pa kad ona mene tera da 10 puta izgovorim rejšan slezeš... Pa izgovori! Ajde, izgovori, nek ona kaže 10 puta ture bure valja, bule ture gura, niti ture bure valja, niti bule ture gura. Ako to kaže, nek mi psuje i majku i oca. Marbo, jedna, gubi mi se s očiju! Jo, ja još sirota, hoću da nauči engleski jezik. Gubi se odavde! Sam ja luda krham vilicu tim tvojim engleskim jezikom. Ma što to jedna? Izvinite, gospođice, molim vas, dođite vi sutra ponovo. Nemoguće, nemoguće, gospođo, raditi sa ovim čovekom. Samo vi dođite sutra ponovo, a ja ću tog čoveka već srediti. Službenica. Daro! Daro! Šta će da otiš? Da, otiš. Uredila sam stvar s njim. A kako? Saopštila sam mu da je od danas razrešen dužnosti. Kakve dužnosti? Dužnosti muža. Čekajte, majka, ja vas ništa ne razumem. Vi od kako ste ministarka, vi sve nekim zvaničnim jezikom govori. Rekla sam mu da od danas više nije tvoj muž, jel sad razumeš? Kako? Zašto? Pa tako što se za tebe ukazala jedna jako lepa prilika. Kakva prilika, pobogu, majka? Odlična, odlična. Čovek od reda kao što ti priliči. Počasni konzulnik. Mogu sad sa setim koji konzul nije za tebe važno. Inače, Rista Todorović. Trgovac. Čekajte, majka, zar ja nisam udata? Jesi li to ćemo sada izbrišem? Zar ne vidiš i sama da Čeda nije prilika za tebe? On je činovnik. More, kakav činovnik, čas u službi, čas na polju. Dobro što smo do sada trpeli. Ali, brate, sada više ne moramo. Može nam se i ne moramo više. Čekajte, pitate li vi mene, pristajem li ja? Pa ne pitam te. Čekam najpre da vidiš mladoženju, pa ću onda da te pitam. Ma ostavite se vi, mladoženje, pitate li vi mene, pristajem li ja da napustim muža? Tako ti, Boga, jer ti odista ne bi napustila tu vucibatinu. Samo u slučaju kad bih znala da me vara. Pa vara te. Ko to kaže? Pa muž koji mora da te vara, tako je to od Boga. Jo, majka, kad bih to znala. Pa da smo živi i zdravi, pa ćeš znati i to. To nije istina, majka. Uverit ćeš se. No, god se ne uverim, ne veram ti. Ajde, što sad plačeš? Ajde, što sad plačeš? Pa plačem, nego da se smijem posle ovakvog razgova. Plačem. Sigurno! Gospođo, Gosempera, pisar. Šta je bilo, Gosempero? Ja sam da zamolim gospođa ministarku da me ne zaboravi. Ja ništa drugo ne tražim nego to da me ne zaboravite, molim vas. Dođite ovamo, dođite, molim vas. Znate šta, baš mi sad pade na pamet. Znate li vi mog zeta? Kako da ga ne znam? Poznaje ga vrlo dobro. A da li ima kakvu žensku, onako s kojom, kako da kažem, da ne onako, mislim? To ne znam, gospođo. Ma vi to morate znati, vi to muški među sobom znate. Gospođo, ne spadam ja u te muške što međusobno znaju te stvari, ma kako? Ma zar nikad niste čuli mašta tako o njemu? Ma nisam, Boga mi. Prosto ne mogu da verujem da niste čuli za tu bitangu ništa. Pravo da vam kažem, gospođo, on je dosad bio samo siromašni činovnik. Mala plata, znate kako je, ženske koštaju. Vi to ćete da kažete kad je činovnik i kad ima malu platu da mora da bude veran muž. A nije to tako, nemojte, molim se. Ne kažem da mora, nije da mora, da bome. Ima ih i sa malom platom pa se opet nekako spomognu. Kako se spomognu? Eto tako. Nezgodno mi da govorim takve stvari. Ama, govorite, debil, čoveče. Pa, tako. Ako u kući ima kakva mlada služavka ili tako nešto, jer sa malom platom to ne ide, znate, razumete, gospođo. Dali ste mi,
trujte. Ja sam srećan, gospođo. Nikad se ne bi dosetila. Srećan sam ako sam dao bilo kakvu ideju. Vi me nećete zaboraviti. Neću. Molim vas, znate moje ime. Ništa ne brinite.